Zahvalnica je uručena predstavnicima regionalne privredne komore Kruševac, među kojima je i bivši direktor Predrag Vukićević, za vreme čijeg mandata je ova akcija otpočela. Udruženje Multiple skleroza poslalo jedan zahtev za pomoć i podršku i evo, uspeli smo da to realizujemo posle par meseci. Ja bih se zahvalio svim donatorima i privrednicima koji su učestvovali i zahvalio bih se svojim saradnicima i poželao bih uspešan rad novoj direktorki Maji Marković, a i svojim saradnicima Mariji Vesković i Neveni Đurić koje su zajedno učestvovale na ovom projektu. Nadam se da će Udruženje Multiple skleroze i u budućnosti da zajedno sa nama sarađuje u smislu pomoći i podrške koja je njima potrebna za njihove članove. Predsjednica udruženja Vesna Petrović naglasila je da ova pomoć puno znači svim članovima i zahvalila se donatorima koji su učestvovali u akciji. Udruženje je za sada broji 130 članova. Evo toga sad ima više aktivnih, manje aktivnih. Nažalost imamo ljudi koji su nepokretni, ali ni njih ne zaboravljamo jer odemo i obiđemo sve te ljude koji ne mogu da dođu kod nas. Tako da trudimo se maksimalno da završimo sve te potrebe koje inače oni iziskuju. Ovom prilikom bi se zahvalila Regionalnoj privrednoj komori i svim ljudima koji su donirali sredstva da ovo udruženje radi kvalitetnije i bolje. Inače, udruženje je podržala i lokalna samouprava, sufinansirajući projekat kroz koji se obolelima od ove bolesti pruža pomoć neurologa, fizioterapeuta i psihologa.